vopreki Pelomu, Dalila odlučila da će da jede paštetu i musli car razbio činio opod. Filip car je već dugo besan zbog toga što su zadrugari, kako on navodi, posakrivali pribor za jelo iz šerpe, pa se njemu njegovo jelo duže kuvalo. Ovo se sve sjebalo, raskuvalo se, rekao je car. Daj bre, serviraj nam i da je govno. Neću više ništa jeste kuvano, samo pašteta i musli, zaboli me šta je skuvano. Ako će meni svaki put jelo da presedne, ne treba onda ni da ga jedem, rekla je Dalila.